Dobar dan svaki dan, dragi moji gledalci, ma gde bili, zabavno edukativna emisija Pod sjajem zvezda, pogledajte ovde. Ovde smo kod prijatelja našeg stari prijatelja emisije, gospodin Milivoje Zarubica, poznati kao Puja. Pogledajte ovde hotel, Bajadjera Lux pravio elitni, ekskluzivni hotel ovde na Vidikovcu, samo za one prave boeme, hedoniste i koji vole dobro kulinarstvo, uz normalno tako zabavu, šta hoće, bilo koje od veselja ima sjajno, muzika, a čak se i klopa dostavlja kući, tako? Ja znam. I dostava, ko ne zna, Patrijarha Joanikija 17/5, prolazi ovdje 23, možda dođete ovdje iz Takovske, uzmete klopu i nosite kući natrag, ovdje vam je blizu stanice, ali tako? Može i tako. 17V, ali je ono rimsko uzav, aha, dobro, nema problema. Šta kažem, pogledajte ovdje društvo lepo, malo i probrano, dobra muzika, kvalitetna klopa i šta kažem, uživajte. Evo pogledajte ovdje, sjajna klopa, možete svaki dan da dođete ovdje, Hotel Bajadjera Lux ovdje na Vidikovcu. Majstor kuhinje, kulinar, sjajni Ljubiša Savić, Ljubiša, dobro mi je došao u emisiju. Bolje vas našao. Pogledajte ovo, Bane, lepo zoomira ovo ovdje što ima svaki dan. Pogledaj, svaki dan na repertuaru, dobra klopa i zanimljivo. I sami spremate čak i leba. Tako je. Imamo neke novitete koje smo uneli u sam jelovnik, recimo ljuti biftek, Bajadjera medaljoni, radi se o medaljonima u pikantnom sosu i naravno naš tradicionalni roštilj. To je ono, i onda specijalno može znači ljudi da nose. Tako je, radimo dostavu, osim dostave radimo i svaki vid proslave ili bilo nekih poslovnih ručkova i ostalih stvari. Slava, dernek, tulu, tako sve je živo, uživanje. Trudimo se da kvalitet i uslugu držimo na nivou nekom zavidnom, tako da u principu mlada ekipa ljudi je u celom personalu. Mlada perspektivna. Tako je, svi smo... Super. A ovdje ima mjesta za svako, od 7 do 105 godina. Tako je. Uživanje svaki dan. Tako je. Tako, isto klopa, no sve što vi pravite, može se da nauči da se nosi. Tako je, apsolutno sve. Znači dostava, to je vrlo bitno. Tako je, restoran radi od 7 ujutru do 11 uveče, tako da bez problema može da se dođe ili da se naruči, sve jedno. Osim što radimo proslave i ostale vidove zabava, radimo također i poslovne ručkove. Poslovne ručkovi su ovdje postali, što kažem, navika svakog dana. Tako je, svakog dana imamo po neki poslovna ekipa koja možda da uživate isto tako uz poslovni ručak, uz lepo opuštanje, raspoloženje, što kaže za sve poslovne ljude, ima uvek nekad se organizuje i muzikica. Da, tako je. Može da odmorite u sobama. Da, osim restorana, hotel raspolaže i sa sobama. Da. Generalno, svi su zadovoljni što se tiče same usluge. Mojna srena, potom bolj.
sta, che moria pesto, pari una tempesta, che vera cosa moriona da sole. Ma manifestacija 50 najuspešnijih žena Srbije i regiona održava se u hotelu Hayat, ali pošto naša dobitnica Sandra Prodanovića Maslarević, dobro mi došla, inače operska diva Narodnog pozorišta, nije mogla da dođe zbog opere i zbog koncerta za Japance. Evo kako izgleda ovaj lepi trofej koji je dobila ove godine i nalazi se među 50 najuspešnijih žena Srbije regiona 2022. godine. Hvala. Sandra, dobro mi došla. Hvala, bolje vas našla. Dobro sam, kako ste vi? Sandra, može i bolje, ali ne žalimo se toliko. Posle svega. Posle svega, da. Preživali smo sve, mi sve preživimo. Srbi su čuda narod, ne može nam niko ništa. Čuda, ne može nam niko ništa. Ni korona, niko. Niko i ni korona nam ništa ne može. Kaže, mi, Srbi su nebeski narod, zato oni imaju jedino pravo da psuju Boga. To je aforizam. A ne slažem se ti s tim. Normalno. 16. imate lep koncert. Jeste. 16. sad, 6. 2022. imamo, to je nedavno se otvorila kamerna scena. Naš direktor opere Nikola Mijailović je otvorio tu scenu i na toj sceni ćemo imati koncert koji zove se Nebeski glasovi. To je povodom naših kolega koji su nedavno, daleko bilo, preminuli u baš koroni i napustili su nas i eto mi smo želeli, da kažem, to sam ja
zamolile da na neki način im damo da počast, jer mi nismo uspeli od ovih celokupnih problema koji su se dešavali da se sa njima na jedan kulturan način oprostimo. Koliko je? Za ove dve godine napustilo je četiri kolege iz hora opere Narodnog pozorišta. Je li još neko od glumaca ili... Pa i dosta glumaca je bilo, samo ima ih iz Narodnog pozorišta, ima ih iz drugih teatara, ali dosta je glumaca. I da kažem, ljudi sa estrade i dosta je ljudi napustilo. To znamo. Eto, mi smo to, to su ljudi koji su, da kažem, sedeli i radili sa nama, naše kolege u horu i prosto je negde naša obaveza i da se na taj dostojanstven način oprostite. Jeste, da se oprostimo od njih, da. Dobro, nam se to, da li će se snimati, jel? Verovatno. Rečeno je da će RTS da dođe sad, opet zavisi sve od okolnosti. Da, to bi stvarno bilo lepo snimiti. Da, da. A ja ovako, evo, pošto nam je Laguna, nejače izdavačka kuća, svako im isti saradnja sa Lagunom i jedno lepo poklon za gosti, za ovaj put Pet Barker, jedna sjajna autorka i Ćutanje devojaka, jedna lepa knjiga, ovako, izvoli. Ovo je za tebe, da imaš kad odmaraš ovako na nekoj plaži ili nekom obalu, da malo hvala puno. Se opustiš. Da, samo ovom prilikom želim da se po ko zna koji put zahvalim tebi i organizatorima i na ovoj divnoj nagradi i hvala što, da kažem, pratiš moj rad i mene, mi se mnogo godina već družimo i znamo, ja svaki put dođem i odazovem se u tvoje emisije. Hvala ti još jednom i da što se kaže još dugo godina radiš i pratiš sve nas, vrhunske umetnike. Hvala, ja ovo isto zaslužuješ to, znači to je to. Hvala. Stvarno. Ovo je velika čast i za moju kuću, naravno, moja kuća je Narodno pozorište u Beogradu, to je velika čast i za njih. Narodno pozorište bilo je ostalo stvarno onaj, bastion jedan kulture i... Jedan najveći trenutno bastion kod nas, mimo drugih kuća, da kažem u Nišu i u Novom Sadu. Jeste, svaka čast i svima pozorištima svaka čast, ali ja mislim da je u regionu ili ti bivšoj, da kažemo jugi, ko ne zna šta je region, više juga, nema jače pozorište, naravno ipak. Da, da, jeste. I predstave, i balet, i opera, pa eto, mi smo se i u koroni isto radili smo i radimo dalje, nismo prestajali, samo sa nekim manjim kapacitetom, uzeli smo te neke manje opere, gde je, da kažem, skraćena verzija hora, skraćena verzija solista, mi još uvek radimo, evo sad, kažem, trudimo se sa direktorom Nikolom Jelovićem da otvorimo sve scene, da napravimo još neki program i da, nadam se, vratimo naše velike opere na scenu. Aidu, Carmen, Traviatu, znači te gde mnogo, mnogo ljudi se traži. Da, odlično, sjajno. Sandra, već još nešto poručiš ovako direktno našim gledalcima ovde u širom Srbije, regiona i dijaspore. Imam da poručim. Ili mladim ljudima koji, talentovanim koji... Mladim ljudima da rade, da se ne plaše, da veruju u sebe i da veruju u Boga i da svakodnevno rade nad sobom, a sve je bilo, bit će i sve će da prođe jednog dana. Da li je to lepo ili ružno, sve jednog dana prođe. Ali lepe stvari se uvek pamte. I to i ostaju zabeležene. Da, zabeležene, tako je. Hvala. Hvala, Sandra Prodanović-Starević, operska diva. Operska diva, još jednom pozdrav. Mi se vidimo kao i svaki put kad je neka nagrada u pitanju i kad su uspešni koncerti. Sandra je tu u ime Narodnog pozorišta da to promoviš. Hvala još jednom. Emisija Pod sjajnim zvezdama, čućete još jednu pesmu i šta kažem, uživajte. Danica i Radenko Savić, Koprivnica. Srpska imena srpskog sela, obična imena običnog sela, u istoriju zalutalih. Bez tog da istorija prizna na vreme, da se ne zaboravi koliko junaka, koliko srca u grudima kuca, pa i onim sakrivenim, devojačkim, što bi muške da budu, povezane, pritisnute, samo tako junakinje postaju junaci devojački. Zar se devojci diviti?
u svetu krvi i umiranja, gde nejaka ramena za puške služe, a lepi kukovi ne za rađanje, već za bombe i umiranja. Milunka Savić, lepo ti je lice, dečačko, prenežno, fino. Koliko snage u dečaku kada te slučajno otkriju, ranjenu metkom, ranjenu lažima, u telu tuđem, muškom. Samo tako postaješ junak. Koliko snage u devojci da leži otkrivena i hrabra, prelepih grudi ranjenih devojačkih. Kada te slučajno otkriju, ranjenu skrivanjima, u telu tuđem, a tvom, ženskom. Divne su ti grudi krvave, metkom ranjene. Metak je trebao da budeš ti, Milunka. Hrabrost je ime, da te priznaju dok jurišaš i krvariš na bregalnici, u drugom gvozdenom puku, Kolubarska bitka, Makedonija, Albanija, Solunski front, Kajmak Čalan. Hrabra za 10 muških, a jedne grudi devojačke. Kad ti prikače ordenje, kad na njima svijaš decu i tuđu i svoju da prehraniš. Uzdignuta u svetu tuđem, a u svom zaboravljena. Gde heroji umiru pre umiranja. Zaboravljeni od ljudi i zemlje za koju sakriše lepotu. Obremeniše ramena, na kukove okačiše bombe. Ranjavani, izgladneli, smrznuti. Hrabra i ponosna da pušku zameni metlom. Tako zemlja nagradi heroja ženskog. Sa ordenjima i svojim i tuđim. Gde se ni Francuz ne pravi Francuz kad ponudi pomoć heroju srpskom devojačkom. Milunka, lepo ti je ime, lepa ti je duša. I grudi ranjene, i skrivanjem, i ranama, i hrabrošću, i ordenjem, i zaboravom. Milunka, neka te pesme opevaju, neka te budućnost spominje, nezaboravom ovenčana, žena, slavna, naša, srpska. I grudi devojačke koje bi opet i uvek ordenje da nižu, za sveto svoje, zemlju, narod, crkvu i porodicu. Ovo su bili stihovi lepi pesama ljubavnih iz ove zbirke poezije Snežane Teodoropoulos, bogajte Šapat Anđela, zbirka poezija i njena autorka koja je inače završila Pedagošku akademiju, ali je poezija obuzela, tako? Pa da, to je negde u meni. Negde u tebi živi i ostaje. To je moj unutrašnji svet i unutrašnji svet, mislim, svakog pesnika koji piše ili svakog pisa. I plus pesma. Da. I pevanje. Pa da, to je eto nešto iz detinjstva, horsko pevanje koje volim, jednostavno se nalazim u tome. Ima dosta tih nekih kreativnih, da tako kažem, pravaca koji mi leže i u kojima se nalazim i ja se trudim da sve njih, u svima njima nađem sebe i sve to radim sa ljubavlju. Da. I tako je nastao Trio Anđeli, jel? Tako je nastao Trio Anđeli, ne, koji je u stvari trebao da bude samo moja pratnja prilikom promocije knjige Šapat Anđela, ali je prerastao eto u jedan trio koji se jako dopao ljudima i eto, mi tako, da tako kažem, pevušimo. Najviše duhovnu muziku, a malo i neke, da ta, neke, eto, kao što je ta grčka pesma ili neke izvorne pesme, ali to o tom potom, za sada je to većinom samo nikad duhovna muzika. Nikad se ne znam dok će te dobro. Pa ne, to ipak je to nešto što ide samo uz promociju i ne mislim da se time bavim, osim na taj način na koji mi to radimo. Da, pa dobro. Ovo ti je zbirka poezije? Da. To je zbirka poezije Šapat Anđela koja je 30. maja imala svoju promociju. Da. Koja po redu? Pa to je druga zbirka poezije. Prva je bila prošle godine za posebne ljude, pa su ti posebni ljudi počeli da šapuću i prešli u Anđele u ovoj knjizi. I
jedna divna knjiga, da tako kažem, puna ljubavi prema ljudima, u svim oblicima, na sve načine. Za zaljubljene i za ove koji vole Srbiju, jel? Pa, za one koji vole Srbiju, naravno, za one koji vole svoju zemlju, za one koji vole svoj narod, za... Znači, kad pišem, ja bukvalno živim taj svet, ne samo svoj, živim i taj svet onih o kojima pišem. To je u stvari percepcija neka mog unutrašnjeg sveta, onoga što vidim, što volim i želim. I ja to kao neka reka teče iz mene, ja to prenosim na papir. Nekada i govorim u ime onih koji to ne mogu i smatram da to treba da radim, kao što recimo dečak sa Košara ili Milunka Savić ili dečak iz Kolone. I jednostavno to je neki glas koji... neki moj glas za njih, jer to je glas za one koji više ne mogu da bole za sebe, ali mogu ja za njih kroz reči, kroz ono što piše. Nešto se novo kuva kod tebe? Kod mene? U tvojoj radionici? Pa kuva se mnogo, krčka se mnogo toga novog, treća knjiga je već gotova, ali o tom potom. Njena objava će biti verovatno, ne znam, krajem godine, možda sledeće godine, bit će nešto sasvim novo, ali sada ću pustiti anđele da šapuću, jer imaju mnogo toga da šapuću i predivno šapuću, kao i anđeli Sidora Đukanović i Milan Rakić, ni manje ni više nego Milan Rakić, koji su pevali sa mnom, koji su jedni divni anđeli isto tako, i ovo ostalo ću da ostavim za neki period kasnije. Hvala što si bila gošća. Hvala vama. I tebi ovako, Laguna, jednog Edgar Allan Poe. Da, hvala vam. I pesnik, između ostalog, što je bio i naučnik, ali isto tako i pesnik. Da. Verovatno znaš koja je njegova najpopularnija pesma. Da. Se setiš? Edgar Allan Poe. Podsetite me. Setit će se. Prevera je Barbara, a on imaš jednu ljubavnu vrlo poznatu. Barbara. To je Prevera. A ima još neke ljube, vidjet ćeš. Hoćeš posla, evako Poreklo noće Tane, Tame, Edgar Allan Poe i Počecija Mišonauke, isto je jedan divan pesnik i hvala vam puno za uživanje, nije baš za brzo čitanje, ali polako. Nema veze, ja volim i polako da čitam, ne samo polako i uživajući. Hvala vam mnogo. Pedagog i poeta i vokalni solista, Anđela Snežana Teodoropulos, po prvi put u emisiji Pod sjajem zvezde, mislim da ste uživali u ovim stihovima. Ako postoji sud za ljubav, za nesrećno zaljubljene, hajde, odvedi me neka mi sude. Prihvatam sve kazne. Već davno sam osuđena, a izvršenja nema. Rekoh da ne čekam dugo. Ja bih to odmah, ako može, da se ne mučim više. Za dželatan lude ljubavi biram baš tebe. Jednim udarcem samo odseci ljubav iz mojih misli, iz moje duše, iz mog srca. Ne boj se. Neće biti ni krvi. Ljubav nema bolju. Zamisli ljubav kako se razliva. Ubijena, odsečena. Mora da je divno gaziti po njoj. Ostaće ti na cipelama. Prsnuće po tebi. Nosi je ubijenu kad joj nisi dao da živi.
Noć knjige od petka 17. juna do nedelje 19. juna. Od jutra do večeri čekamo vas u knjižarama Delfi i Laguninim klubovima čitalaca. Uživajte u danima najvećih popusta i sjajnih poklona. Noć knjige, priča koja traje. Sa tvojom firmom, kako se zove, Beli Anđeo? Agencija Beli Anđeo. Radi već koliko godina? Pa ima 30 godina. Nije valjda toliko? Ja kako radim, jesu. Toliko, 30 godina? Ja radim 30 godina. Vanek, kako je tvoje mišljenje o bioenergiji bioterapeutama? Pa, odlično. Ja sam, evo sad mogu da kažem, pošto smo juče smo završili pregovore sa ovim Rusima koji će da nam ustupiti jedan broj tih aparata, to je taj centar za tu bioenergiju i kvantnu medicinu iz Omska. Znači ima načina preko aparata, tako postoje aparati kao, koji se zasnivaju uglavnom svi na Teslinom kalemu, a postoji ljudi koji imaju bioenergiju, takozvani iscelitelji. To je poznata stvar. Mislim, nije to ništa, da kažem, ovoga, tradicionalna medicina ne priča mnogo o tome, ali ja znam puno lekara koji idu kod bioenergetičara i kod iscelitelja. Ja radim i na daljinu, znači ljudi dok me čuju glas, oni će već osjetiti energiju koja deluje i putem telefona. A ove ikonice Amajlije koje ja radim, znači to radim kao zaštitna Amajlije, jer sve se radi sa molitvama, znači ništa ne možeš i bez vere, znači ne možeš ti ni da pomogneš ako neko ne veruje u to. Ovo je dar od Boga. Pa evo, po dogovoru želela sam da vam uputim malo energiju i na daljinu. Da li osjećate sada dok me čujete glas? Osjećam, sva sam se naježila. Ono što je veoma važno da shvatimo, pošto je to dar od Boga, to nije naučena tehnika. To je nešto što je potencijal, da li je stečen ili je jednostavno nasljeđen ili je rođenjem dat. Kad pričamo o energoterapiji, ne pričamo o lečenju, pričamo o isceljivanju. Isceljivanje nije lečenje. Pošto sam patila od velike glavobolje, imala sam bolove u ramenima, trnjenje u ruci, nemir, vrtoglavice. Ja sam nazvala Sonju, čim sam je nazvala, čim je ona čula moj glas, ona je pustila energiju i osjetila sam toplotu u telu da prolazi kroz mene, ta energija njena. Posle jedno 5 minuta bolovi su se umanjili, nije prošlo sat vremena, bolovi su prestali. Poslala mi je ikonicu sa energijom osveštenu u crkvi i tako kad me uhvate ti bolovi, ja gledam jedno 10 minuta u tu ikonicu i bolovi me popuste. Nadam se da narod i sad dok me čuje i dok me gleda, da ipak osjećaju neku promjenu, mogu da me pozovu telefonom, uverit će se u ovo što sam ja pričala, znači osjetit će tu energiju putem glasa, znači bez obzira koja je daljina, energija mora da deluje dok mi čuju glas. Kad me budu čuli, oni će to osjetiti, da li je to istina ili laž. Apsolutni kolagen. Dnevna doza zdravlja i lepote. Redovan unos apsolutnog kolagena dovodi do zdravih i vitalnih zglobova. Uspešna regeneracija hrskavice, hidrirana i elastična koža kao i smanjenje vidljivosti postojećih bora dostiže se uz redovnu konzumaciju apsolutnog kolagena. Uz apsolutni kolagen svaki cilj je lak i dostižan. Posetite nas na našem sajtu, Facebook stranici i Instagramu. Hit do hita. Na beogradskoj adresi 894 širom sveta na bumbumradio.rs. Non stop sa vama. Bumbum Radio 894. Moćna Milica, parapsihološki fenomen, pomaže ljudima u svim nevoljama. Oni koji traže njene energetske ikonice smatraju da razgovor sa Milicom, čak i njen glas, čine dobro.
i daje im energiju da nastave dalje. Milica kaže da je tu energiju nasledila od svojih predaka i nije želela da ista ostane zarobljena. Sa takvom snagom je udružila energetski obrađene ikonice koje su osveštane u crkvama i manastirima. Oduvek su Milicu zanimale tajne astrologije, tako da već dugo godina radi odlične astrološke karte i uporedne horoskope. O njenoj profesionalnosti i uspehu u oblasti astrologije daju potvrdu oni koji su joj se obratili u želji da saznaju šta im zvezde kažu. Parapsihološki fenomen Moćna Milica pomaže ljudima u svim nevoljama. Potražite je na telefone 026 619 036 i još jednom 026 619 036 ili mobilni 065 371 6377 065 371 6377 Foto Luka. Izrada digitalnih fotografija sa svih medija, veliki izbor fotošolja, jastuka, pazli i magičnih kugli sa srcima, snegom, najnovije rotokocke. Sve poklone dostavljamo na kućnu adresu. Foto Luka, Paunova 30 Banjica, telefon 011 266 3322. Si je te mets pro garde à toi.
Pogledajte jedan zanimljiv i raritetan snimak ovako sa svjetskog prvenstva u fudbalu za mlade do 20 godina, gdje je sudija naš najbolji sudija, Svetlana Bilić, gdje je bila jedna od mis. Pa pogledajte, da još jedan dokaz da su Srpke najlepše žene na svetu. FIFA desde el año 2004. Y en la número uno, en la posición de honor, tenemos a una banderada de ensueño. ¿De dónde? De Serbia. Su nombre es Svetlana Bilić. Esta señorita tiene ya 35 años, pero es una mujer de mucha experiencia. Ama comer sushi, vestir a la moda, le encanta ver el waterpolo, salir con sus amigos, ha participado en la Liga Varonil de Serbia y sin duda alguna es una diva, una musa de las bandas en cada terreno de juego. Señores, hasta aquí la información deportiva, pero nosotros los invitamos a que sigan conectados a través de la señal de vamosdeportes.com. Eto, videli ste, evo je sad tu Svetlana pored mene, dobro mi došla. Bolje vas našla. Jedan stari prijatelj, ne stari prijatelj, ne no, po godinama, je. Nego ovo je 993. emisija tek. Ovaj, i baš onako staro po stažu emisiju. Tako je, dugogodišnji smo prijatelji i vrlo rado se odazovem uvek na vašem pozivu. Tako da, drago mi što sam i danas opet ovdje sa vama. Inače, Svetlana, koliko si već kao sudija? Pa, 20 godina, tačno, 20 moguće, godina. Da, već toliko. Moguće, prošlo je kao da je juče bilo, tako da... I još uvijek si u formi? Još uvijek sam u formi, naravno, trenira se svaki dan skoro, tako da... Skoro svaki dan. Jeste, iako sam trenutno na jednoj maloj pauzi sudijskoj, apsolutno sam u toku svega i u formi. Trenutno sam na pauzi. Pauzirala sam što se tiče suđenja, sada čekam u nekoj novoj ulozi da se pojavim što se tiče fudbala, ali o tom potom, to će biti uskoro. Već si najviše sudila? Pa Superligu sam sudila mušku 5 godina, od 2016. do 2021. godine. Sudila ne samo Mahaš, nego i sudija da ne pogreši. Pa, bila sam kao pomoćni sudija na Superligi muškoj, tako je. Pošto sam u inostranstvu bila sudija, onda smo morali paralelno da budemo koju funkciju tamo obavljamo, moramo tako i ovde. Ali ne žalim se i to je jako, jako lep poziv. Evo sad sam čuo da nikad neće da budu više ženskih sudija fudbalskih nego u Kataru. Pa jeste, ovo je onako presedan prvi put da FIFA uopšte pusti ženske sudije na jednom takvom događaju, s obzirom to da ranije toga nije bilo. Onako napravili su jedan pomak i ja se iskreno nadam da će u budućnosti toga biti sve više i više, jer te devojke koje su pozvane, one su zaista i zaslužile. Jer godinama unazad njih FIFA prati njihov razvoj, mnogo su ulagali u njih, mnogo su jednostavno utakmice im davali, poverenje je stečeno, tako da nisu se neslučajno tu našle. Tako je, pogotovo naša Stefani Frapart iz Francuske, onako prilike za nju sam je pretpostavila da će da se pojavi tamo, ona je zaslužila to. Odlično ste prije. Jesi imala problema nekih ovako? Pa nije bilo. Sa futbalerima ili sa futbalerkama? Ne. U suštini, ako su bile neke sitne čarke, sitne neke stvari, to se vrlo brzo zaboravi, jer prosto nemoguće za 20 godina karijere da nemate neku vrstu neprijatnosti. Normalno.
To bi odmah tabloidi zabeležili. Ma naravno, nije nikad. Ali samo to i traže. Ne, tako je. Ne traže ništa normalno. Jedva bi dočekali ovi, znate vi, u tome ste toliko godina, ali... Još da si nokautirala, ne? Ne, pa to nije. Ja mislim da to i nije moglo nekako da se desi. Prosto, pošto i vašim stavom, ponašanjem i karakterom, onako, jednostavno pravite autoritet, stvarate godinama i onako, prosto sam bila ubeđena da to ne može da se desi, jer ako sam preživjela one najniže rangove i to prosto postoje nije bilo nemoguće. Po tvojom mišljenju, futboleri već navikli na ženske sudije, jel? Jesu. To je ranije bilo mnogo manje zastupljeno i samim tim je bilo... Kaže, mi su navikli sad? Ne, navikli sada jesu, ranije, mislim, to sam htjela da kažem da ranije nije bilo toliko, pa im je bilo još uvijek onako kao... To bi sada ko? Da, a sada je već što... Ako su bezobrazni, nešto dobiju šuti pa crveni, je li tako? Pa, normalno to je, onako, redovan sled događaja. Da, ako budu baš ono... Tako je, dakle. Kao sa muškima, ali malo je čudno ono što kad gledaju gledalci, onako da isto prati, isto sve. Da. Još pogotovo ne, aj ti si... Što si visoka, što si lepa, sveže, ali kad vide ono male mršave, žigljave, ženske sudije, pa su smešne malo. Dobro, ali znam dosta takvih slučajeva po tom opisu koji je onako baš onako svojim karakterom i jednostavno su zavredile pažnju i jednostavno ne može da im se tek tako, da im se tako prigovori na nešto, a da one ne budu onako autoritet na terenu. Ja znam, tako je bila jedna od najboljih naših komentarica svih vremena. Ceca Kitić je bila najbolja u svetu svih vremena. Ko nije se njime dobila. Da, ali iza nje je bila recimo Mara Torti, ta što je stvarno bila jedna najbolja svih vremena. Ona je bila isto tako ružna, nikakva, ali je bila haos od igrača. To izgled može često da zavara. Pa naravno. Dobro, ali ipak kad je čovjek i muškarac i ženska lepši, ipak malo bolje prolaze. Pa, vrlo često, mogu da kažem, tako je. Gleda se i na lepote i sve, pogotovo i kad su javne profesije. Jeste, bude vrlo često prednost. Da, imaš ti, nemaš baš toliko super, ono, super lepotica, znaš, pa da, nego baš imaš ovako, a ima pa neke kako su ružne, ali fantastično prolaze, kao recimo glumci, tako. Tako, u harizmu. Da, imaju to. Vrlo često to im bude onako plus neki kroz karijeru i po tome ih pamte, ne moraju da budu baš... A neka znaš da ćeš nešto novo u sportu će da... Pa, hoću, naravno, to je redovan sled događaja, naravno, u svakoj karijeri sudijskoj, kada napravite neku pauzu, onda, naravno, pokušavate da se nađete tamo gde vam pripada, u suštini. Ali uskoro ćemo o tom, u nekoj narodnoj emisiji, vidjet ćemo, biće prilike, naravno. Laguna, naša izdavačka kuća, jedan, jako dobra knjiga, ne znam da si gledala, sigurno jesi, gledam u Hollywoodu, od Kleta. Da. Evo je sad kao knjiga. Jedan baš onako bestseller književni. Za mene. Ovo da se setiš, ovo je za tebe, da se setiš ove emisije. Obožavam knjige inače, tako da vrlo rado ću da je pročitam. Pa, naravno. To nije baš svojstveno futbolerima i futbolerima da obožavaju. Da, nismo sudije, nismo futboleri, to ima razlika velika. Pokojni Milan Živadinović, Bog da mu dušu prosti, dobar čovjek. On je teo, kad je bio selektor reprezentacije, da malo promeni futbolere, pa ih je jednom odveo u pozorište zajedno se ono išli s reprezentacijom i tu su pola futbolera, neću ti sad pominjeti da se ne brukaju, zaspali. Zaspali. I teo isto tako pozvao ih jednom bio na balet operu i kaže nikad više. Da, on je bio sjajan, harizmatičan jedan čovjek i drago mi je da sam u njegovoj poslednjoj emisiji, to jeste zajedno smo gostovali poslednje emisije u kojoj on gostovao, bili smo zajedno i baš mi je posle bilo jako teško. Mnogo čovjek iznenada je otišao toliko. A tako idu, ja kažem, izgleda stara izreka, kaže i Bog bira. Tako je, ima i toga sigurno. Surova izreka, ja kažem, nijedan što je najinteresantniji u ovoj koroni dve godine, ušli smo u treću godinu, još nije završena korona, ne bi se trebalo baš tako opuštati lako. Samo su umrli uglavnom 90% i više, samo dobri ljudi. Jeste, istina. To smo komentarisali skoro baš u nekom društvu, da je prosto neverovatno koliko dobrih ljudi otišao. Moram da kažem što nijedan političar nije otišao, kakav je, ne znam. Ali ja, kakvi su političari, ne znam, ali ja znam u svojoj, nijedan baksuz koga znamo, kažem, evo ga, neka je umro, nijedan baksuz nije. Istina živa. I Bog bira, kažem. Tako je. Važi. E, da nazdravimo ovako,
Svetlana, da se mi živa i zdrava. Takođe, i da se dugo, još dugo godina družimo ovako lepo, u lepom ambijentu. Tako je. Jer tako da su Srpke najviše žene na svetu. Jeste. Hvala lepo. Živjeli. Živjeli. Procijenj zvezda. Idemo dalje. Draže, dobro mi došlo, prvo da ti kažem. Što je Draško, bolje te naša. Folk pevač i metalac, pravi metalac, da, kad se pozdravi, ode ruka. Dobro. Inače, pesma ova mi Zimica, ja mislim,
odmah na prvo slušanje, ja mislim da je to ono što ulazi u svima i da je dobra za ta slavlja, pravo. Jeste. Kogod ima sedmizimicu, nema to. Jeste. To će ono da potraje. Pa, Draško, odmah da kažem, jedan veliki naš prijatelj, Boris Maćešić, kompozitor, on me, tako reći, naterao da odradim ove pesme. Njemu sam dosta zahvalan, inače mezimicu je radio jedan veliki moj prijatelj, Slavko Jeknić. Guslar, inače, veliki funkcioner, bivši u policiji, tako da, eto, dogovorili smo se, dao mi je tekst, uradili smo jednu lepu pesmu, Mezimica za ćerke, ovako, kako ne? Dosta se već sluša na radio stanicama u Srbiji. To su pesme koje traju za vijek vijekove. Fina pesma, i namenska pesma, da. Čekaj, sad, kad imaš od policajca pesmu, ili radiš za policiju, ili ne? Ne radi, samo se družim sa njima, to su pre svega guslari, dobri ljudi, dobri književnici, Slavko je jedan veliki književnik, tako da... Šalim se, nema. Samo se druži. Čim je moj... Čim su rekli, slušajući ovo, tvoj materijal, Zoran Kaledić je na vrhunski, a pozdravljam ga i želim ozdravljenje, da nam bude što živ i zdrav. To kaže, do 105 pa opet, i želim mu promociju uspešnu u Beogradu, gledat će on ovo, a isto tako Igor Đurović, koji je stvarno... Naš prijatelj. Divan čovjek. Otac njegov... Ljubo, pokojni, veliki smo prijatelji bili. Rano je otišao, ali je ostavio za sebe lepe hitove. Igor Đurović je sjajan pevač, eto tako. Ti ljudi koji su rekli odmah da je ovaj disk, diskusov, da je dobar, ja verujem u njih, a i čuo sam, sjajan. Pa, Mija Milutinović je sve govorio u superlativu, izdao je on to i veliko hvala mi. Mija Milutinović je jedan legenda. Jeste. One jugoslovenske diskografije. Jeste, Diskos iz Alesandrovca. Zajedno sa Mijom Milutinovićem i sa Dobrosom Andrejićem Čoletom iz Beograda, koga više, nažalost, nema. Napravili su jednu vrlo jaku kuću, sve je kada... I on isto sigurno ne bi uzao ovaj materijal da nije valjao. Jer Diskos i Mija Milutinović ne greše kad izdaje. Bravo, Draško. Ja mislim da je tako. Sigurno da je tako. Tako. Sad ideš polako, promovisanje duž regiona cijela. Pa, Draško, da ti kažem, mi smo na ti, već na par, 5-6 radio stanica od prvog dana se slušaju uveliko ove pesme. Po Crnoj Gori se isto slušaju, već imam pozive Radio Zeta Podgorica, Radio Zeta Danilovgrad, Radio Berane i čak Televizija državna Crnogorska me pozvala, imam poziv. Ti si ovdje i nešto napisao da ne zaboraviš nekog. Da pozdravim saradnike samo, pre svega Borisa Maćešića, tekstopisca, kompozitora, Grujicu Matovića iz Berana, jedan vrlo perspektivan čovek u pisanju tekstova, Vlada Todosijević, Biljana Vujović, veliki pozdrav iz Biljanu. Drugarica stara. Biljo, čao. Da, Slavka sam već pomenuo, Vlada Todosijević je odsvirao aranžmane u studio kod Imerovića Andreja. Veliki pozdrav i za njega, znači ekipa, svaka čast. Važno je da ima dobri pesame i kad dođe, kad se vrati iz Crne Gore, snimit će sjajan duet, ima sa Brankom Čepanovićem lepu pesmu. Jest. Koja je stvarno... Veliki pozdrav i za Branku, ona je to prihvatila, tako reći, iz prve, tako da momentalno nije mogla da snimimo duet javno zbog nekih privatnih obaveza, ali nadamo se da će u septembru sigurno da nastupimo negde na nekim televizijama i to. Snimiti jedan duet. Naravno. Duetski spot. Naravno. Ujedno, Draško, da pozdravim Ljiljanu Aleksandrić, Draganovu suprugu. Izuzetan čovek, izuzetna žena, baš mi je pevala drugi glas i mnogo joj hvala. Ljiljana Aleksandrić, Dragana Aleksandrić,
Bucalo. Bucalo, da, da, da. Veliko hvala za izuzetno tu porodicu Aleksandrića i tako. Sajno. Mjodraža, ja kažem samo, ovo je, krenuli su s promocijom, ja vam hvala što su bili moji dragi gosti. Pa nešto ćemo da radimo, sigurno. Draško, ti ćeš biti pozvan, da ćemo da nešto radimo. Ovo je širom Srbije, regiona i dijaspore. Vi samo slušajte i uživajte u sjajnom glasu, interpretaciji i pesmi Miodraga Sekulića. Produkcija Diskos, uživajte. Dana čuje, uplakana ti si, veranama šetaš, mene zvala nisi. Obilaziš mjesta, gdje si sa mnom bila, pričaju mi da se kaješ, šta si jadna učinila. Ne traži me više, zarasla je rana, nema više sreće ko prošlijeg dana. Komovima sada neko drugi šeta, više nam nijesu kao nekad ljeta. Komovima sada neko drugi šeta, više nam nijesu kao nekad ljeta. Nemoj da me tražiš, otišla si sama, sve što biješe lijepo, nesta među nama. Iz Berana pođi, tamo gdje si bila, ne moraš mi ništa reći, dovoljno si učinila. Ne traži me više, zarasla je rana, nema više sreće ko prošlijeg dana. Komovima sada neko drugi šeta, više nam nijesu kao nekad ljeta. Komovima sada neko drugi šeta, više nam nijesu kao nekad ljeta. Ne traži me više, zarasla je rana, nema više sreće ko prošlijeg dana. Komovima sada neko drugi šeta, više nam nijesu kao nekad ljeta. Komovima sada neko drugi šeta, više nam nijesu kao nekad ljeta. Drago mi je da mogu ponovo da najavim, nagrada stigla je iz inostranstva u Srbiji, ne znam tačno ni koja po redu, od sjajnih naših, što kažem, srpskih genijalaca iz matematičke gimnazije. Ovog puta je s nama Vasilije Ivanović, 18-godišnji,
učenik trećeg razreda na Temačke gimnazije. Asilije, čestitam. Drago mi je, hvala. Nagradi, čestitam. A Balkanska matematička olimpijada na Kipru, je li tako? Da. I bronzana medalja. Kako je to bilo naporno? Pa, definitivno je bilo naporno. Na, mnogo teži posao je bilo doći do toga, sama kvalifikacija. S obzirom da imamo dosta pametnih učenika i bila jaka konkurencija. Sjajno. Koliko je bila konkurencija, se zna? Pa, konkurencija uvek je isti broj ljudi, samo je pitanje koliko kvalitet tih ljudi. Aha. Ali, ja, ovo je dobro, bronzana ipak je, to je medalja. Pa jest. Prve tri, bilo je dosta, je tako, ne znaš nikako, koliko tačno? Bilo je 10 ekipa u zvaničnoj konkurenciji i još 8 u nezvaničnoj. Aha, super, dobro, to je. To je baš fantastično. 57 takmičara, čini mi se da je. Odlično bilo. Ti je ovo prva medalja? Jeste, prva internacionalna. A inače? Imam gomilu medalja iz matematike i iz fizike sa državnih takmičenja. Koliko je, da li je matematika stvarno bauk? Da li je matematika stvarno? Bauk. Predmet koji je, kažu mnogi, bauk, plaši se matematike i tako. Tebi je matematika kao dobar dan, kao da pevaš, evo. Matematika mi je išla od kad sam bio mali, majka me je usmerila na matematiku to, u te vode, tako ja da... Ja mislim da i za to treba imati talent isto. Treba, ali mnogo je bitno kad počnem da se radi sa decom. Gledam dosta toga, na primjer, u svog mlađeg brata. Jer ja kažem, recimo, je. Ne može neko da nauči da igra futbol ako je, mora da ima talenta, da mu je nešto Bog dao. Mora da ima malo talenta, ali rada, ako počne da se radi u pravom trenutku, mislim da može da se ali postigne. Ali bez talenta ne može ni apsolutno, ništa. Apsolutno. Što je, ni da piše pesme, ni pojene, pogotovo društvene nauke, mislim i ove nauke, matematika, stvarno, mnogi se plaše, ja sam dudu za matematiku, pa sam onda imao dobro ocene i drugi, pa su ih poklanjali iz matematika i on znam, matematika ide kao ovako, ono, nekome, ali dobro. Tako je meni u osnovnoj školi bilo za ostale predmete. A do matematike? Pre matematičke gimnazije, onda je moralo da se uči. Do matematičku si odmarao, ovo si morao da se malo namučiš. Ne, kad sam došao u matematičku, tad je moralo da se uči, kažem, u osnovnoj školi pre toga, kad sam bio. Tako, a ko može da dođe u matematičku gimnaziju? Pa, svako ko položi test, u suštini. A to je? Koji organizuje se test na kraju šestog razreda i na kraju osmog. Matematika i fizika i hemija, sve? Ne, to je samo matematika. Ovo je samo matematika. Sjajno. Ja šta ti kažem, želim ti puno uspeha, sreće i da se viđemo još više puta, da te najavimo i da nešto, da imaš uspeha kao sjajna matematiča. Hvala, nadam se i ja. Gimnaziju. Vasilije, svaka čast. Pogledajte kako izgledaju srpske genijalci i umjesto reality je kome obraćate pažnju i druge gluposti, ono sve što ne valja u Srbiji, što se pojavljuje po tabloidima, da konačno da prikazujemo pravo onu srpsku pamet i ove srpske genijalce koji donose medalje i koji stvarno nam prostavljaju Srbiju širom sveta. Posle Novaka Đokovića, matematička gimnazija. Nadam se da je bilo lepo s vama u narednih sat. Narednih. Može ponovo. Nadam se da vam je u prošlih 60 minuta bilo lepo. Ste se fino opustili s nama i šta da kažem, dođite ovdje u hotel Bajadera Lux pa uživajte, nastavite sa uživanjem. Lep hotel, sjajan gazda, uvijek ljubazni domaćini, kvalitetna klopa i uživajte. Sutra je novi dan, volite se ljudi, u zdravlje se gledali i svako dobro. Ćao, nema više, šta vam pesma za kraj. Vidimo se za 7 dana. Tvoj teritorija, ta Feliksa sterija, ma prin fari, me sapto pelago, pari, Na sam
Ove